Ljudi, ja sam uzela Lejnu kameru, samo da znate, inače ne čujem ništa na svoje uši, tako da nadam se da pričam dovoljno glasno i da nećete poluditi od mene. Primetila sam da mama i Lea nešto mute i nerviraju me od ranog jutra, to nije ništa novo, ali ni novo, ni to što mute, ni to što mi jako idu na živce. Ali htjela sam da pokažem da razotkrijem njihove planove. Dakle, ja sam bila malo pre kuhinje i vidjela sam ovu šerpu, šta je ovo, ovaj đavo, s ovim papirićima. I iskreno da vam kažem, ovdje pišu boje. I ja se pretpostavljam da one, pošto onako nemaju šta pametnije da rade, one su mislile da snimaju video u bojama. Međutim, neće više snimati video u jednostavnim bojama, što god je ovo bilo. Šta je ovo? Smeđim, daj molim te. Sad ću ja da napišem njima na papirićima ovdje da sve moraju da snimaju šarenom, tačnije šarodno ću da napišem. A one kad to vide ne znam šta će da rade, pošto ne znam kako to tačno treba da izgleda kada je sve šareno, možda neće čak i uspjeti da snime video. Ali recimo samo da ću ja njima da napišem ovdje šarodno na ovih 5 papirića i to ću da im ubacim u njihovu šerpu. Ovdje ću napisati pacovka živi šaren život. U stvari sve ću papiriće napišem kao drugačije, ali će svi imati istu pojentu, ne znam da me razumete. Pacovka živi šaren život sa violetom. Ne mogu da napišem, mama jako mi nerviraju nešto s ovim bojama, znači sve me nervira kad rade ove boje, to je takav smor jedan. Evo, samo da vam kažem, ovaj ugo je mnogo retardiran, ali za bolji nisam. Sam napisala već dva papirića, a mora smislim još jedan ili još nekoliko zapravo, ne znam da napišem iskreno. Ajde pomozite mi nešto, tipa dugine boje, to je sve kao šareno. Inače, moj rukopis je skandalozan, ne morate ovo da vidite. Ovo je odvratno, ja kao u školu da nisam išla. Moram poslije presaviti te kao papiriće. Sad pišem, džaba ste pisali boje, živite šareno. Mislim da je ovo dosta. Mogla bi još koji, na dosljedima ću tipa samo napišem, ne znam, sve boje ili šta već, ovaj, i tako to. U svakom slučaju, oni će morati da snimaju danas šareno i svi njihovi planovi su propali i dan nije mogao početi bolje. Inače, zapravo sam zaboravila da nema smisla ako ne bacim njihove papiriće, tako da njihove papiriće ću da uzem sve, znači, u kantu. Sve njihovo što su oni pisali, to ništa, to zbog. Hello! Dobrodošli svi još jedan moj novi video, kao što vidite po naslovu, da sam opet snijem video sa mamom i danas ćemo živjeti život u nekoj boji. Mama, koje su nama zapravo boje ostale? Ljubičasta, narančasta, siva valjda, siva, tako nešto, dobro, crna, smeđa, kao, mislim to, da je to. Ne znam da može se snimati. Ne mislim da smeđa dobro, može staviti na crne, pa zašto svi imaju puno crnih stvari, to nije ni zanimljivo. Da, da, tako da, u svaku, da, sjećala se sad upravo da smo u beli zapravo snimali, tada sam da kažem bela. Yes. I naravno, kao i uvek, napravili smo papiriće koje smo stavili, dakle, u ovu činicu, posudicu i izlačit ćemo u koji boj da snijemo jer stvarno više ne znamo, ne možemo više se odlučimo u koji da snijemo. Tako da, hajde mama, može ti da izlačiš promašaj oko ovog god. Ne, ajde ti izlači, dajem tebi prednost. Ajde, čekajte. Evo ga, ajde još kada promašamo. Pa koji da uzmem? Ajde, ajde ovaj. Da vidimo koji sam sreći. Ne mogu da ga otvorim, čekaj. Šta kaže, džaba ste pisale boje, živite šareno. Koji to pisao, ja sam ostavila papiriće one od prošli put. Ono, nemam pojma, ono. Samo sam ih ubacila, jutro su tu činio. Pa ne znam šta da radimo, šta misliš da radimo? E, znam šta, znaš koje te ženi mogu da uredi? Pa Sara. Sara. Sjetila si. Sara, sad koja lepo... je jedinića balebara čovjek. Znaš šta, sad će da snima video s nama, tako šareno, to ti ja kažem. Tog. E, pošto je smislila pametnica, sad ćemo da vidimo. Ti sada moraš da snimaš video sa nama, ti to znaš? Ne mogu da snimam s vama. Saro, snimaš video sa nama, Saro, prvo, nemoj da se praviš, stavila si tamo papirići na kojima si napisala da živimo život u šarenoj boji, znači ti si to uradila, ako si to uradila, sad moraš da snimaš. Koji si izvukla hodnik? Ti si izvukla hodnik s pacovkom? Nije, ne, nije. Koji si izvukla? Ti si sve ubacila unutra svoje papiriće. Da, napisala sam pacovka šaren život, dugine boje, džabaste pisane. Jezivo, u svakom slučaju snimaš video sa nama i počni odmah da se spremaš za njega. Neću! Ljudi, ovdje sam, kao što ste već imali prilike da vidite, stavila sam puder na lice, ono, uradila ten generalno. Sada ćemo da se šminkamo i pošto vidim da ova četkica plava i dalje nisam oprala. Svojim tebe. Organizacija za pacove. Ja sam ju bud prijim na unjenu foru, znači jezivo. U svakom slučaju stavit ćemo bukvalno milion i jednu boju, ali ajde kao prva ova na kapku neka bude plava. I meni je toliko žao što se zove video, toliko jezivo šminkam, ali to je to, da bi se stigli da snimite video, da bi se stigli sve da uradite, morate da radite ekspresno. S obzirom da danas nas tri igramo ovaj challenge, ja sam odlučila da budem najekstremnija da bih pobedila, ne budem da pričam da bi se ne bi zalepila ove dve usne. Ne, hvala ti koliko smiješi ekstremno. Ti misliš da ja znam što je? Te kaže pol paleta, znači polako sa tim. Polako. Sveću četke, ali ova nije mnogo pigmentovana. Ta je jako pigmentovana, mama, jako, jako, znači... Neće da mi boji. Pa, ja ne znam kako ti to stavljaš. Da kažem ovako, malo pre sam marnula Leni neku paletu, ne znam kako se zove, kako se... Color Pop i genijalna paleta Horoscopes. Ništa ne valja za ovo. Ništa mi nije ostavljalo.
Ovo, ljudi, kreči, muleriše, farba, sve. Pa dobro, nije Jeffree Star, ali, brate. Jeffree Star je zakon. Jao, ko je dosao kod mene? Ko je dosao? Koki, hoćeš i ti da igraš sa nama? Hoće Koki, Koki ima šarene ogrlice, ali ima Koki? Ima sve, ima moja kuca, lepa. Kesandi je propala i ovo, ne radi. A probaj ću sad. Probaj ću sad. Ja, pa ne, Sara, znaš što je problem? Ti mnogo te olovke izvučeš iz pakovanja, malo to uvuci. I naravno da sam na polomi. Uvučem, le, ali sad se polomila samo od sebe. Nisi polomila samo od sebe, molim te, prestani da hejtuješ ženu bez razloga. Mislim, kapiram da si Jeffrey fan i ja sam, ali ono, malo smiri taj doživljaj. Ja nisam Jeffrey fan, ja jesam Jeffrey. Sara, malo se brže šminka, mi su svi našminkali za 5 minuta, ti samo to je, ta usta crtaš 5 godina. E, ljudi, evo me ispred Sarine sobe, Sara upravo nagovara Koko da i pojede torbulu, Koko to neću raditi jer je bukvalno predobar pas. Uzet ćemo ovaj Adidas body koji je cijel bukvalno potpuno šaren i razmišljam sada donji deo šta, jao, ove helanke, na što ću ja ličiti, sveti bože, ove helanke, znači cool, i patike ćemo napraviti dve različite patike da obojemo starke, taman, njih imamo svim bojama. Znam, lepo sam i ovaj. Prvo, nisi šarena, drugo, ružno si. Koji si šarena? Pa plavo, crveno, pink. Crveni, brus, roze, zeleno, šta još hoćeš? Sise, sise. Kosu malo da farbaš. Ćao. Ovo gleda ovako, a ono... E, outfit je gotov, Sara, smaraš me stvarno sa tim da si zrikala, nisi. Izvinite, uprosim, ispravila gledala. Ajde, pokaži me na kameru. Kada sam zrikala, mi se. Uglavnom, ljudi, evo outfit, dakle, ove šarene helanke, šarena majica, make-up potpuno šaren i patike ćemo u drugim bojama. Koja mi je najšarenija majica? Pa ti, sestro, tebi je sve šareno u tom armaru. To je ormar kad se otvori, to šljokice. Carmen, nisu vidjeli. To šljokice, to, znači, pršti, ludilo, ja ne znam, stvarno. Mamo, ovaj video sam još jedan. Pogledaj ruke, znači, narukvice, u svakom videu imaš ove šarene, znači, u kojoj god pojde smo živjeli. Pogledajte torbe, znači, torbe šarene, sto, cijelo, sve šareno, šareno. Ovo ću da uzim, sa žabom. Sa žabom? Sa žabom. Nije, da, žabac i prasnice. I ovo ću da uzim torbicu. Ja bože. Yes! Ljudi, tu smo sa lakovima nekim za nokte u raznim bojama, naravno mama ih je kupila. U svakom slučaju, sad ćemo početi da je mažemo nokte, ja toliko mrzim ovo da radim, sreća je jedino što su mi moji izrasli toliko. Inače da, radim nokte u salonu Pro Nail se zove, koliko čula Vivian Palae, tako da to čisto da znate, jako su dobri, prošli je bukvalno mjesec i nešto kako sam posle put radila nokte, a neko sam kome se inače gel jako lako odvaja od nokata ploče, međutim kod njih. Kao oni kod prošle devojke, naravno minje mi se to nije dešavalo. Tako da stvarno ovaj top salon. Ja, ljudi, ovo je ludilo, ludilo. Na što ovo liči, znači, strašno. Ej, ljudi, ovako izgledaju moji nokti. Izvinite što sam se prodala, nego mama i Sara su pričale pa da bi prestale. Ovako izgledaju. Predobro, znači, mislim nije predobro, strašno je. I najstrašnije od svega jeste što... Treba sada da idem u Delta City, sve ovako. On je, ja za sestru imam jednu debilu. Da ćete obje da jedete. Šta treba da doručkujem, mama? Sad ćete jedete nešto šareno. Mama, ajde molim te sam gledati snim kako izgledaš. Živim za... Ja... Svi za like za mene. Jezi, obukavno ti ćeš biti thumbnail. Ljudi! Pogledajte, crvena, znači je morala bude crvena. Pogledajte moj doručak kako izgleda i naravno čini je ono skroz šarene kokice. I ti bi da probaš, jel? I kaščica moja, jao, predobro. Hit, a ovo je Sarina. Koliko sam skapirala u ovom videu, nema gladovanja i imat ću bukvalno 500 kg nakon što pojedem ovaj video. Nakon što budem snimila ovaj video i jedem voćni jogurt koji je već sam po sebi sladak sa čokoladnim pahuljicama. E, dragi moji. Jezi. Naočare su mi zelene. Si videla su zelene naočare? Pa ne vidi se baš što sivkasto delo. Tigrasti, zelene. Tigrasti, patike, šareno, šareno i to je to. Kada budeš osvanala na Twitteru, samo čekam to. Pozdrav za sve, kako se kaže, fanove moje s Twittera. Ljudi, samo da vam kažem nešto, ako su komšije mislile do sada nismo normalni, sad će da potpišu da nismo normalni, tako da molim vas, objasnite dole da je to sve zbog videa i da se mi zato trudimo i tako to. E, ovo je Sara.
Ovo je inače kesa đubreta koju mora da ponesem. Nisam mogla sa ovim koji pored nje. Ovo je Sara, jako se vidi. Ne, ovo je Sara. Ovo je Sara. Ovo je Sara danas, tako se osjeća. Ovo je, ovo je... Recite, ljudi, kažite da Sara nikad nije bila lepša zapravo. Kažite iskreno da Sara nikad nije bila lepša. Gledaj levu pozadinu, ništa ne veruje. Što ne veruje zašto nije imala neku normalniju sestru, nego baš ovu. Baš ovu. Sara, valjda ćeš sresti čoveka svog života danas. Ne daj Bože, nemoj to da mi želiš, molim te. Ej, ko vas zavoli ovako je, volit će vas uvijek. Ko vas zavoliti ovako je od 2019. godina, nije prošlo veće. Koko, ti se pitaš zbog čega svake subote moraš da šetaš sa budalama, jel tako, ljubavi? Jel tako? Pa da. Znači da tražiš nove gazde, normalne. Pa da. Tato je normalan. Šta si imala da izjaviš da čujem? Da ne mogu da se odlučim da li me više sramota mene ili vas. Pa ko je kriv za ovo, a? Koga si htjela da zezneš? Ne, ne. Nisam htjela da smijem. I što ti sramota u ostalom? Šta ima da te bude sramota? Zato što mi je sramota. Vidi, Saru je nečeg sramota, ljudi. Koko, zašto laješ? Zašto laješ? Ne prepoznaje vas. Sramota ti što ideš sa nama, ili to? Da, ja. Ljudi, koliko je sramota što mora s nama? Hoću kući, neću. Podelite sitiju. E, evo i korbe su sve šarene, tako da top. A Sara je pobegla unutra jer je sramota. I poneli smo sve, everything is ready. Kako je la, ima lepe patikice. Ajde, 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 vozi Miško. Sara naručuje. Jedan limon. Belo. To je to. Dobar dan, neki su ovi... Ljudi, toliko mi je drago kada mi priđete da se slikamo, ali sada kada ste mi prišli nekoliko devojčica, toliko mi je bilo glupo jer ćete imati sliku sa mnom gdje ja izgledam ovako. Evo, uopšte bi trebalo nisam lepa i ne dopada mi se ništa kako izgleda, ali nema veze. Bitno da ste vi sreći što imate sliku. To je sladu da ti jedemo. Ušli smo i čedem da vidimo što ima, ovdje je hvala Bogu sve šareno, tako da svašta može se kupi. Inače, pogledajte ljudi kako je lepo ovo dečije odelenje u H&M. Pogledajte haljine. Da kupimo Lay nešto ovako. Šta bi si to video u Princeza 24 sata? Mogli bi se realno snijem. Mogli bi, pogledajte ovako. Ali kao da me svi obslužuju i sve. Tako, tako, samo da nađeš te ludake koji će te obslužuju. Kako je lepo, pogledaj. Ovo bila plakala da dobije kad je bila mala. Ljudi, ako neko uđe lift, majke, vi ćete sad fatalno prsati. Živa sreće, da, nisam rekla, žena što radi na kasi nas zna, tako da, delta, tako da je pošla sve ti. Sara je srećena, ide kući. Znači, izmore. Da smeš da jedeš ovdje u restoranu? Ne. Što? Ne mogu. Ti, Lea, ti si baš cool, tako? Ja navikla s tom svaki nedjelj ovdje. Naravno, nama je Blam drugo ime. Ovo je jedan challenge za cijelu psihu čovjeka. Tako je, šta sve možemo da izdržimo? Niko ne mora da otere na psihijatriju, ja idem dobro. Kakve poglede ljudi možemo da izdržimo? Ja kada se napokon napijem krvi svima koji su me nervirali. Kome ti se napijem na krvi? Ja kada na Twitteru napišem poruku krvi ću se napiti, pošli moj selfie. Ja prepisam Carmin uljen za kosu. Da li si toliki mental? Ajmo jednu reklamu za Foreo. Evo, tipa uzemo neku lane, e da vam pokažem ovako, uzemo neki lane tako proizvod, pa da vidimo koji ćemo da odlučimo. Naprimjer ovaj. Ovo je sad dobila skoro, u paketu. Uzmete, stavite malo i uzmete lane također proizvod. Sada će vidjeti magiju. Okej, isperete. Sada će vidjeti magiju, da ne kažete da magija nije moguća. Evo ga. Ja vam karmi nemam. Gotovo. Gotovo. Tragovi su uklonjeni. Da, nikome si sam krvi napila, sam Tina. Inače, pogledajte što imam čarapice. Na tufnice, pa ni one ne idu s niči. E, imam jedno pitanje za tebe, Lea. Čekaj, čekaj, samo da pitam nešto. To nema veze što se dološte dolo gaćama. Ja sam mi molim te, zbog čega toliko precrtavaš usta i nerviraš određen deo publike na tvom kanalu? Toliko da moraju jadni put da pišu, Lea, zašto si precrtala usta? Mogu da kažem zašto. Ajde. Zato što ljudi moraju da shvate da možda ja delujem u mojim videima, da ja sam nešto, ne znam nija šta, ali ja nemam pare da platim ovaj usta. Lip liner košta 200 dinara, usta su mnogo skuplja. Ako ćemo kvalitetno, ali tako? Ako ćemo kvalitetno, da, da ima. Pa neki šitove da stavljamo. Na trafici da nagradite usta. Da, da kupite usta, tako. Ali ja da kažem, znači ja presadzevam usta. Zašto? Zato što neću da se pumpam nekim plastičarkama. Zato što nemam pare, mislim da bi bilo top. Ljudi kojima smeta precrtavanje usta naprave donaciju za obe.
I da mogu ja imam za tebe da žele... Ja ne, neću to da platim. Mogu da kažem, mogu da nam doniraju pare i ostavit ću PayPal ispod, tako da čekamo parice. Ja imam dovoljno para da platim ne jedna usta nego u celom Beogradu, ali ja neću da platim usta zato što hoću da ljudi kojima to smeta imaju čime da se bave po cijel dan. Tako je. Jer ako platim usta, neće imati čime da se bave više. I ti bi bilo loš čovjek zbog toga. I ne želim da im uskratim samo to me ošto da vam pokažem u kom stanju mi je krevet, to su stvari koje sam jutro zbacila, nisam ih ni pomerila, torba kad sam se vratila i paleta. Krevet u video nećemo namješati jer je svakako već potpuno šaren kao što da primetiti, tako da eto, samo to čisto da znate. Ljudi, moj ručkić je gotov i ovako to izgleda. Naravno, kada god snijem ove videe, mama se stvarno potrudi da nađe dosta stvari da imamo da jedemo, tako da, da, i ono tamo je kokino. Ljudi maltretiraju me da snim šta jedem pre nego što jedem, ja sam mnogo gladna, pogledajte, sve je šareno, ali sve isto i ukusno, a ja bukvalno sam mnogo gladna, zaronit ću ovo povrće, zaroniti neću, tako da idem da jedem, a oni nek se snimaju posle, ima i salati, to je šareno, i sve bukvalno, vidite, dugine boje, ajste, čao, prijatno mi je bilo. Le, jedna nezahvalnica koja neće da pokaže kako je mama lepo aranžirala sve na ove prelepe šarene tanjiriće i bukvalno sramno te bude. Hello ljudi, da kao što možete vidjeti jako sam džupova jer sam bukvalno upravo uzela upravo sam pustila kosu jer mi je sve vrijeme bila vezana kod kuće jer je naravno svuda 257 stepeni, nastavljamo video, kažem nastavljamo video to što sam se javila bukvalno posljednji put pred 2 sata jer sam onda imala da završavam neke obaveze i to sve sa ovakvim noktima bukvalno i šminkom i sve i svi su me onako ljudi gledali bukvalno kao da nisam normalna nego nisam samo mogla da nosim kameru sa sobom jer su bili sastanci u pitanju i svima sam morala da objašnjam šta to danas radim. Međutim, kada sam se vratila kući, taj puder se otopio na mom licu i morala sam da skinem šminku, tako da me sada gledate bez šminke. Ali molim da pišete u komentarima da sam ja i dalje. Šta radiš? Ona je zavljena telefon. Ko? Udruženje za pacove. Ljudi, uglavnom... A mi čista koda se? Jeste bre, čista je. Juče sam ja prala. Juče, nije čak ni juče, nego baš nešto kasno, sinoć oko 12. Tako da idemo sada da ručkamo nešto malo, nije što ime za večeru, idemo na neku užinu, tako da mogli bi da pojedemo neku, na primjer, voću salaticu ili tako nešto. Pusa! Nek ti je, znači, sad bi ja tebi, ja bi tebi s kući izbacila, ti si jedan probisvet. Ljudi, uglavnom, ovo je naša voća salatica, evo da vidite sva što ima, dakle, ispod raznih, tu ima boja. Saro! Pokaži dozdo. Lakše. Pa pokazuje, mama ti će mi objašnjati kako se snima sa YouTube, čuti bre, nisi postojala dok se ja nisam pojavila na YouTube, molim te. Stram te bilo. Niko te ne bi znao da mene nema. Majka te rodila od hrane, a YouTube ti izgradila stram te biti, znači gubi se napolje. Izmislila sam te bre. Gubi se! Glupa si. Ovako la jedeš, što se pacu. Ovako je to ljudi. Ovako je to Lea. Neka bananica lepa. Kako li imam što uvijamo? Mama, što nema boj neki siru, neku bolju daš li? Mama, a nisi obora neki siru, neku boju? Mogla sam lepo da kažem, znači hoću samo da kažem, francuski buđevi sir je zelen, što mama nisi to dala lej? Zato što ja ne volim buđevi sir. Ti voliš, ti ću pati, ti voliš te sireve. Znači što ti moraš da iš u Francusku, iskreno? Kao prvo, to je zemlja palcova. Koji si to buni? Sira. Koji si to buni? Ima li šta, ima li više razloga toga? Ljudi, došli smo do večera i pogledajte kako je lepo. Mama, što ti se stavljala u ovo? Pršuticu, sir, krastavčiće, imaš salaticu, pogledaj papriku kako ti je lepo. Wow, wow, ovo je predobro. Ja sam pobedila. Vlada, gde su ti jastučići? E, ja ću ti uzem neko jastučić, ćeš da mi daš, šareno? Nisam sigurna. Ajde, budeš dobra ćerkica. Evo ljudi, došlo vreme za spavanje i Lajica će da mi da ovaj jedan jastučak, poslije ćemo da vidimo što radi Sara. Ljudi, samo da vam kažem jednu stvar. Sara je propala u ovom challenge-u. Od svega šarenog ostaje samo prikrivač. Obukla se u belo. Sara je izgubila, Sara je izgubila. Da vidimo što radi Sara. Sada ćemo da provarimo kako je majica. Ne smaraj. Vidimo kako je majica. Bela je, bela. Ljudi, Sara je propala u challenge-u, ima belu majicu. Tra la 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 la, nisi šarena. Muzika.